Danas snimamo novi video kako pričamo. Znači, svi su zabogovali. Ne znam zašto. Marta, ko je to? Ko je to? Marta nam je prekinula. Kalina je na vezi, Vukuta je na vezi. Gitare. Ljudi, znači, zamislite, mi pričamo i dođe ispred ovo. Izađe, zamislim mi pričamo i dođe učiteljica na Vukutine vrata. Ako mi dođe na vrata, ja tačno idem u grob. U ime Oca i Svetoga Duha, amin. Marta nam se ne javlja. Pa je bilo svi da zbogamo. Dobro, želim da vam kažem, ljudi, bacite taj like i subscribe. Evo odmah ću, nemam pametnije posla. I Galina, šta radiš? Aj pokaži na ljudi šta radiš. Maksime, jer si u kameru. Ne, nisam. Dobro, vidi super mene. Pogledaj. Nemam internet. Au! Pogledaj kod mene, pa. Samo smo mi ostali. Nemam internet preko. Maksime, pogledaj. Znači, ljudi, Marcelo! sad ću da vam kažem. Ovaj video će biti objavljen u 4 sati. Napumpa mi ća, bebo, napumpa mi ća. Ljudi, na mog ujka je bio rođendan. Kad govorim super, mene ete što mi. Martina, gdje si ti? U Ristovac. U Ristovčana. A kad će dođeš? Evo sam, uključila sam. Kad će dođeš? Dobar dan. Ma kako dođeš? Kad će dođeš? Makse. Jesi, ja sam Ako pročitam dažu, to je to. Kostice, svi su se ukućili. Ljudi, javila mi se Marta. Ajde, dobro. Ćao. Goodbye.